Mnogi se slažu da je prednost domaće kuhinje u prirodnim namirnicama i sastojcima koji se koriste u pripremi, a presudna je pre svega veština u načinu njihovog kombinovanja. S obzirom da je sezona zimnice već uveliko u toku, Živadinka Čajić, nadaleko poznata po pripremi tradicionalnih jela, otkriva nekoliko recepata ove domaće radinosti. Pa ja spremam sve od zimnice, mislim ajvare, barene paprike, pečene paprike, onda paradajz, mleven, onda kuvan paradajz, kečep, tabasko, domaći tabasko ga zovem, zato što je to isto od paradajza, se pravi ljuti papričica. Pa kažem i turšiju spremam gde ta turšija sadrži sve povrće ovo koje mi koristimo, paprike, krastavce, karfiol, onda boranija, šargarepa, ovi kako se zovu, male lubenice, zeleni paradajz i tako. A inače možete sad da vidite, ja sam ovde pripremala paprike punjene sa renom. Ali ovog puta sam pola ren, pola celer, koren celera, jer je i taj celer zdrav, dobar je, a i dobro se slaže sa renom, tako da sam ja to napunila te paprike. Onda imam jedan interesantan recept po kome ja pripremam neki živi ajvar, to je Nanina neka salata, pošto ja moju svekru sam zvala Nana, pa sam je nazvala Nanin ajvar. On kaže to je za brzu potrošnju, ali može da se ostavi za zimu. S tim mora malo hemije da se doda, tu je malo konzervansa i malo vinobrana, da bi ostalo cele zime da bude dobro. Taj ajvar se priprema sa zelenim paradajzom, crnim lukom, to se peče u redni, onda crvene paprike, tu se stavi posle beli luk, peršunov list, domaće sirće, jabukovo ili vinsko, to se sve samelje, to se sve izmeša, posoli se po ukusu i to je to. Doda se ulje, sad ako ostavljamo za malo duži period, ne stavljamo ulje u njega, nego ulje se stavlja kad treba za ručak da se koristi, onda malo dodate ulja i to je onda ukusna salata. Ukratko, bolje prirodni sastojci nego kupovna zimnica? Pa bolje u svakom slučaju, jer znaš šta si stavio, da je to sve dobro, domaće i zdravo. Pa šta znam, žene one koje imaju mnogo posla, one i ne mogu da spreme domaću zimnicu, one mora da kupe, ali i to nije sve, ima dobre zimnice, ja znam naše domaćice u Brusu su sve dobre domaćice i sve znaju da pripremaju baš po tradicionalnim receptima, kako zimnicu, tako spremaju i jela, kolače, pite i sve to. U teglama Živadinke Čajić mogu se naći neobične kombinacije, ali je ukus provereno dobar jer je domaći proizvod ipak na prvom mestu.